sa ovo veze s mozgom nema. To da su kao, oni su kao neki ratnici koji su nas porazili, to je glupost, to je jedan mučki napad pozadinski, kao što oni rade, da ne kažem kakav, i tu ću završiti celu priču. Da, svaki srpski život je vredan, meni vredi više od, da ne kažem koliko njihovih života,